deteta i svetova. Ali nekako komentarisali su da divno sada i učestvuje onako i u zadacima i lepo je raspoloženo, eko s obzirom na to da stvarno govori stalno koliko joj nedostaješ, ipak ste vi veoma vezani i stalno ste zajedni. Da, ja hoću da kažem, pošto ona ne zna za dete ovo, što ja znam i nisam teo ni da ju pričam u vezi toga. Da, i, naravno, i ne bi trebalo da se pobiješ. Ne bi trebalo. I ja bih želeo da... Samo moramo da kažemo, to možda neko od gledalaca ne zna. Da. Da se dete, ja možete bi... i vi da kažete, sada nalazite. Ja hoću da kažem, pošto mi dete je u hraniteljsku porodicu, pošto želim da, ja sam to sredio sve, i želim kad bude divna i izašla da idemo da uzemo dete. I ja bih htio da kažem svim fanovima da ne glasaju za divnu i želim da jednostavno da ispadne divna, da bi došla kući, da bi uzeli svoje dete i da se berinemo za dete naše. Ja moram da vas pitam, da bude izašla iz zadruge, da ćete tada moći zajedno? Da, sam mikrofon držite bliže. Da. Šta su rekli iz Centra za socijalni rad? Rekli su mu kandidat je divna da odmah uzmu dete i da budu zajedno. Zato što samo zajedno mogu da se stare i odete najbolji, jel tako? Da, ali divna ne može bez...